belum pulang. Sjela si mi na mesto. Nisam ovo, ovo nije svoje mesto. Ti si ustao. Da, da me nis poliva. Ja ti se izvinjam što sam ti polio, ali ne mogu da verujem da stvarno misliš da se ja foliram nešto ovdje. Nema veze, nema veze, to je moje, ne moraš ništa da mi odgovoriš. Ja ti se izvinjam što sam ti rekao ružnu reč, ali ne mogu da verujem od svih ljudi da ti stvarno misliš da ja ovo fejkujem. Zvezdane, meni nije normalno da ti kažeš da je ona prodala tebe i da je došla ovde zbog para. Prvo, valjda si i ti došao ovde zbog para, jel' tako? Ako je neko prodao, prodao si ti nju, jel' tako? I ko beži od toga. I kako ti daje sebi za pravo da ti nju ovde vređaš i da ti ovde sebe, ti kao da si ti ovde žrtva. Tako se ponašaš, kao ti dramiš ovde zbog sebe, ne razumem. Ma ne, ali odakle te još te pravo da uđeš da pričaš nešto? Ne, ja sam krenula zato što nisam mogla da gledam, baš zato, da ne bih ništa rekao. Samo sam ustala i krenula. Ja nije rekao ništa. Imam, pa ne, ne moram da ćutim, ne moram da ćutim, ali sam krenula zato što ne mogu da gledam. Šta? Da ja pravim nju žrtvu, da si ti normalna. Ne, ne nju, sebe, ti sebe praviš žrtvu. Ma da si normalna, koja žrtva, bre? Ima pra ovde, ima pravo i da ti kaže šta ti je rekla i tek šta će ti reći, šta god. Ja imam pravo da radim šta ja hoću. A šta, a šta? Šta, pa imam pravo ja da radim šta hoću. Isto tako ima i ona prava da radim šta hoće. Ti dramiš zbog sebe. Šta dramiš? Dramiš zbog sebe, što je ona došla ovde, ona ima pravo da dođe ovde. Da, ali sa tim načinom na koji je ona došla, ja ne želim da to dozvolim. I to je moje, moje legitimno pravo. Tvoje legitimno pravo. A njeno pravo? A koje oduzima pravo, bilo čega? Ti oduzimaš, tako, ti govoriš šta ona ovde treba da radi, šta ne treba. Da li treba ovako da priča ili da je treba onako da priča? Kako ti kontroliš? Pa evo vidiš šta radiš celo večer. Kontroliš, kako sam ja došao, kako sam ja došao s vama da pričam? Ma doj, Zvezdane. Šta doj, Zvezdane, pitan te šta sam došao kad sam došao da pričam s tobom. Ti radiš šta ti želiš, ja ću šta ja želim. Šta tebe ima da boli, znao šta sam. Trener. Pa ja ih pijem i ne stidim se. Samo leva strana. Ja ju držim. Ide da te daj u tebi! Lupaj! Čovjek je nenormalan. Ti vidiš što je? Kakav teatar. Mislim, ta sad...